spomenuli ste tajne službe Ukrajine koje možda stoji za toga. Da li bi one mogle da zaista deluju u Americi bez nekog odobrenja ili gledanja kroz prste američke službe? Pa naravno da ne bi. Naravno da iza toga stoji opet duboka država CIA i tako dalje. Mislim, i ovo što sada govore, svi smo mi svjesni da onaj snajperista je morao da bude likvidiran i pre toga, da iza ovog očigledno stoji plan ljudi koji su to organizovali i da, pazite, vidjeli smo snimke kod vas, da ljudi pokazuju da čovjek koji je snajperista i niko ništa ne preduzima, tako da, naravno da je to sve u potpunoj koordinaciji, jer oni zarađuju milijarde, oni time kontrolišu i Evropsku uniju, oni u stvari uništavaju ovim, ali svakako drže kontrolu nad Evropom, zahvaljujući tom ukrajinskom sukobu.